sam Mihajlo Jovanović, živim i radim u Požarevcu, imam 26 godina i mogu slobodno da kažem da se već 15 godina bavim aktivizmom. Požarevac je mali grad, ali obzirom da je glavni grad Braničevskog okruga, nekako sve što je zanimljivo dešava se ovde ili na Srebrnom jezeru kada je sezona. I mogu da kažem da su mladi u Požarevcu jako aktivni i ažurni u tome da rade u zajednici i da nekako doprinesu društvu. Iako imamo dosta mladih u Požarevcu i da kažem da se svi zaista lepo družimo, moram da kažem da je Požarevac i dalje mali grad, mala sredina i nema previše mesta za zapošljavanje i da nekako nama uvek problem to zapošljavanje, da nemamo šarenolik dijapazon novih poslova i to da što mladi odlaze puno iz našeg grada. U sklopu projekta Perspektive za mlade ruralnim sredinama u Srbiji mi smo oformili jednu omladinsku mrežu u Požarevcu koja danas nastoji da uključi nove mlade u aktivizam, da širi znanje o aktivizmu i da pričamo o problemima mladih u našem gradu. Omladinska mreža Viva Young sa ponosom je dočekala današnji dan, a to je ta jubilarna 20. epizoda našeg podcasta Gen Zs. Volim posle napornog dana da odvrnem radio i slušam podcast. Na radiju Boom 93 je stigla nova generacija Gen Zs. Slušamo se svake nedelje i razgovarajmo o mladima zajedno. Vajbujemo na frekvenciji 93.4 MHz. Ko je Gen Zs? Pitaju nas mnogi stariji koji ne razumiju što znači generacija Z. Mi smo generacija Z. Danas smo se odlučili da u centru grada odradimo jednu epizodu gde ćemo razgovarati sa prolaznicima, a i takođe sa članovima naše omladinske mreže o tome kakav je njima izgledao ceo ovaj put. Obzirom da je ovo bila jedna pustolovina od 20 epizoda i da je nekako svaka epizoda, pošto je govorila o drugim i problemima i nekako različitim pogledima na svet. A pošto nas Jana nestrpljivo očekuje, mi i Sara se slikom selimo u gradski park u Požarevcu. Ja tebe perfektno čujem, Mihajlo. Odlično, čujemo i mi tebe. Danas razgovaramo o toj retrospektivi svega što smo mi doživjeli kroz snimanje podcasta Gen Zs. Ja aktivizam doživljavam kao deo sebe. Aktivizam za mene znači apsolutno sve. I kada pomognemo prijatelju da, ne znam, unese drva i kada spremimo projekat gdje ćemo pružiti mladima priliku da se uključe. Tako da je aktivizam jako bitan za društvo, jer ne samo da kritikujemo društvo, već i menjamo sve oko nas.